Iako ove godine nije bilo kapitalnih investicija u pirotskim školama, minulih godina kompletno su rekonstruisane osnovna škola 8. septembar, osnovna škola Sveti Sava i škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. Sredstva za rekonstrukciju izdvojili su lokalna samouprava Pirota i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima. Pirotske škole spremne su za početak školske godine i đake koji će nastavu pohađati u školskim klupama. Ove godine upisano je 409 prvaka, 26 manje nego prošle godine. Pripremili smo za prvake, tačnije za decu korisnika dečijeg dodatka, jednokratnu pomoć u vrednosti od 10.000 dinara. Za ovu namenu je u gradskom budžetu opredeljeno 1.300.000. Prošle godine smo imali 130 prvaka, ove godine ćemo vidjeti koliko će ih biti s obzirom da je rok za prijavu do kraja septembra. 1.390 naše dece će upisati vrtiće, oni su spremni. Golubovićeva očekuje da se u narednom periodu sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima realizuju prethodno ugovorene kapitalne investicije. To su rekonstrukcija zgrade Pirotske gimnazije i izgradnja fiskulturne sale i uređenje dvorišta škole Mladost. Prva faza rekonstrukcije opšte bolnice Pirot trebalo bi da bude završena do kraja građevinske sezone, kaže Golubovićeva. U prvoj fazi, koja je podrazumevala pre svega poboljšanje energetske efikasnosti, zamenjena je kompletna krovna infrastruktura. Rađena je zamena spoljašnje stolarije, a u toku su radovi na zameni unutrašnje. Očekuje se i druga faza rekonstrukcije. Dobili smo nove projektante koji će raditi kompletnu projektnu dokumentaciju za drugu fazu, koja je jako zahtevna i za koju smo već imali sastanak i sa predstavnicima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima i sa projektantima koji će raditi ovaj jako obiman projekat. I u narednom periodu očekujemo da ćemo raditi, dakle, nastavak rekonstrukcije opšte bolnice koji će biti još zahtevniji. Rekonstrukciju opšte bolnice finansiraju lokalna samouprava Pirota i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije.